Draga braće i sestre, drugovi i drugarice, ono zašto smo svi danas ovde, svima tamo 500 metara odavde treba da bude jasno. Mi iz policije moramo da sprečimo tajkunizaciju Srbije, da pohapsimo lopove i da ih odvedemo tamo gde im je mesto, a ne da oni svakodnevno pričaju nama kako su nam dali 1000 dinara, kako reče kolega. Ostavite vi vama, gospodo, 1000 dinara da platite vratara iz skupocenog automobila iz kog izlazite. Njemu to dajte. A našim radnicima i našim radnim ljudima dajte ono što zaslužuju. I nemojte više da prodajete njihovu imovinu, nego vratite ljude na radna mesta. Milion ljudi nema od čega da živi. Milion ljudi je ostalo bez posla. Koliko nas radi, koja su nam prava, hoćemo li da im dalje dozvoljavamo da nas gaze i da nas pomoću šargarepe i štapa navlače u njihove jazbine? Normalno da nećemo. I oni se brinu danas i smejavaju nam se, kažu, ima nas jako malo. Moram samo još ovo da im poručim. Srbija je najopasnija kad ćuti, to je istorija pokazala. I nemojte da krene talas prema vama, sve ćemo vas oduvati. Živeli, svaku sreću vam želim i idemo dalje.